tvojih sajonaca. Pokazat ću ti snagu sajonca. Ne budi tako uveren. On sigurno misli na vojsku sajonaca. Sam mu ne možeš ništa. Razumeš? To ćemo vidjeti. Hej! Strašno, izbjegao je udarac. Prasak energetskih polja. Vegeta se sigurno bori sa nekim. Možda je protivnik Freezov sluga. I jedan i drugi su sigurno čudovišta. Ja nikada ne bih mogao da ih pobedim. Voleo bih kad bi se međusobno poubijali. Drži se čvrsto. Idemo. Ovo nam je prilika. Požurimo do poglavice dok se oni bore. Ako ovako nastavimo, brzo ćemo stići. Idemo. Šta je bilo, usporavaš? A? Potpuno si nemoćan.